te, bra. Zato i neću da pričam ovde kod Degeni da ne znamo da li radi. Ej! Pa nemoguće, mora da se negde snima. Ne snima ona, druže, ni da ne snima, nego samo da... Neće nam nije sad problem, namerno, svaka je... snima, razumijem, da. Znamo, ne znamo da li će. A da li može samo da nam onako klimne, da, da razumiješ? A može da hoće. Da hoće. Evo, krenulo se ova. Evo, evo, ajde. Evo, snima, snima. Ajde. Hoćeš ti prvi? Da, da. Ovo je najiskusniji. Ne mogu. Ajde po veličini da stanemo. Da, pa ne, ajde ti u sredini najveći. Ajde. Ja ću sve, evo, hoćeš. Kako ti je lepši profil? Svejedno mi, ajde. Meni nije. Gdje sam našao vas dvojicu sve po 2 metra, vrati, ja kao pekineze pored vas. Hoćemo na drugo, drugačije stanemo. Što? Kako misliš? Kako si misli? Ja uzim stolicu. Nema veze, ajde. A joh, ovako ćemo. Hoćemo u klupu da donosimo da sednemo. Misliš? Ko ljudi da sednemo? A tamo sede... Sede oni tamo. Da, ne veze, ajde ti i Janjiš. Ajde, krenit ćemo. I, ali znaš što bi bilo dobro? Pozdraviš ti, recimo, 2, 3, razumiješ 4? Idemo svi po jednog pozdravljamo. Miks idemo. Da, u krug, znači, da ne bude dosadno, da. Ti pozdravljaš jednog, pa ja, pa ti. Ajde. I onda idemo u krug, da. Kako se zove, i dok jedan pozdravlja, ne drugi smišlja nekoga, da. Koga će da pozdravlja. Ko zaboravi prvi, taj ispo. Kako idemo? Od najstarije? Ajde, od najstarije ćemo ovako taman. Ajde. E, prvo ću pozdraviti, pošto smo krenuli... Valentina će nešto da nam uradi. Pošto smo krenuli od najstarijeg. Bježi, bježi! Aj, molim te, skloni se! Pošto smo krenuli od najstarijeg, je? Ne, ovo je... Skloni se! Ovo je ozbiljno sad. Pa dobro, pusti, aj. U blatu ćemo je natrpati. Izvinjavam se. Uje, bo vidi paš će kroz. Ajde. Smo krenuli kod rasta. Gledam, ću vam ti izvinjavati. Ajde, ozbiljno, kreni, brate, šta? Ne mogu, druže, jako, čekaj. Znam, ajde. Pošto smo od najstarijeg, ja ću... od najstarijeg u mojej familiji, čoveka koji me je napravio, koji me je stvorio. Ako se slažeš sa nekim, klinaš glavo i mi časti tamo i sve tako. Ako se ne slažeš... Ako se ne slažeš, ćutiš. I trpiš. Čekaj, lep. Znači, od najstarijeg pozdravit ću mog oca, Miloša Bojanića, i čestitat ću mu predstojeći praznik Vaskrs, da je živ i zdrav. I ono... Šta bi mu poželeo, to je najviše zdravlja, da ga zdravlje služi, on sve ima u životu, tako da... I oldtimere. I njegove oldtimere. I pozdravit ću njegovu bivšu ženu, moju majku, i sadašnju suprugu, Branku, i njoj isto. I Branku. I maćehu, to mi je maćeh. Pozdrav za maćehu. Razumeš? Da, kako da ne. Ja imam dve mame. Pozdrav za maćehu, pozdrav za majku i pozdrav za Miloša, legendu na Dragendama. Šta je sad? Ništa, pa se slažem. Ja ću sam pozdraviti. Ne, ja ću sam. A ne možeš odeti mog, ajde. Znači, pozdravio sam. Ne bih mogo sam. Dobro, pozdravio sam majku, moju Dragicu, oca Miloša. Ja ću, da ne bude jednu, pošto mi to ide sad, razumiješ? Onda vi. Da. Da su živi i zdravi, znači moji roditelji koji su me napravili, stvorili, sve mi dali u životu. Mnogo vas volim, nek vas zdravlje služi, sreća. Eto, a usto ću odmah i maćehu Branku i neki ona živa i zdrava. Šta da radim, nisam ja biro ni roditelji ni maćehu. Eto, ajde. Pa eto. Daj, Valentina, beži, ovo je ozbiljno, bre, jebo ti. Ne, nismo došli se zajebamo. Daj, stvarno, pusti nas, Valentina. Što si gonao toliko? Okej. Nemaš 500 dinara, skidam ti 500 dinara. Ne može tako. Ova budala. E, pa onda ću da se bačem. Izvinite, mala još. Eto. E, pa ovako... Ajde, ajde. Došao je i taj trenutak da i ja... Ajde. Da i ja doćem na red. Nemoš me gazit. Pozdravim ja svoju mamu i tatu. Sećam se isto kad sam bio mali. Ja i brat legnemo uveče. Mali smo bili možda 4, 5, 6 godina. I... Čujemo kako imaju seks. Da se dešavalo to? Kako ne? I onda moramo da se pravimo da spavamo, ne spavamo se. Ne, ja sam namjerno išao u WC da slušam. Da. Ja dehidriram. I ja hoću da se pomerim, ne smijem da se pomerim, a ukočio se. I ja čujemo da oni imaju, ali smo imali, mi smo to imali u toj jednoj sobi, smo spavali ko mali. Oni nisu mogli da imaju seks u drugoj, da kažeš, u sobi, jer dole su bili deda i baba.
i morali su pred nama. Oni su mislili da spavamo. Jako mi je bilo neprijatno od toga, ali dobro, šta da se, znaš, nisu oni to radili pred nama što su htjeli, već su mislili da spavamo, ali... Znači, mamu i tatu. Mamu i tatu. Njima čestitam. Čestitam Uskrs mami i tati i svima, naravno, to bližim tim, da kažeš, dolje u Prijepolju, a posebno mojoj dragoj ženi, koju najviše volim na svijetu. To ćemo... I koja mi je rodila moju krunu. Naravno, kruni prvo, ali pričam onako, ona mi je nekako za kraj. Jednostavno, nedostaju mi mnogo. Dao bi sve na svetu iskreno kad bi mogao opet da se vratim ženi, to sam ti rekao. To je malo, jest malo da je teško, jeste da, ali... Ako ikako šanse ima, da mi pošalje, ako ima šanse da mogu da se vratim ženi, nek mi pošalje čestitku na kojoj će pisati sutra samo Markiša, srećan Uskrs. I'll be back. Ima, nek napiše... Ima nade. Ima, kako se kaže na engleskom, ima nade? Ne znam, sad negdje... Pa nisi mi puno bio, nemoj... Nisam 10 godina. U Americi 10 godina. Toliko od mene do sljedećeg uključenja. I ja bih žao da također... Tašto, izvini, molim te, tašto sam... Posjetio ti si sedmog sa pozdravljena. A to ide po pojedinačno. Da, jednog ubotiš, još jednog pa ćeš daš. Dobro. I tamo me sabotiraš i ovdje sad... Ajde, rodim, najmlađi si... Da, najmlađi si mi trpao, sad i trpeću. Moraš pa ti, ja bih ga i ja sam tako... Ja bih također krenuo... Čestitam praznik, naravno, Vaskrs moje porodici, tačnije pre svega mami, tati i bakutaneru mom. To su tri osobe koje su... cijel život uz mene. Također, isto stekao sam utisak, skoro sam razmišljao nešto po nekim datumima, kad je tati i mami rođen 10. i 11. jul, a ja sam rođen 9. aprila, došao sam do saznanja da su oni izgleda pijani mene napravili. Jednom drugom su čestitali rođendan i to je bio poklon, očigledno možda najljepši poklon u životu. Zato sam i ja ovakav kakav jesam. Ne zamiram čak što više, srećan sam što sam... Što su to moji roditelji. Isto, ja slažem. I što će uvijek biti, želim ovom prilikom puno zdravlja, sreće, puno sreće, zdravlja, ljubavi, naravno, to će biti tako do kraja života. Volim vas najviše na svetu. Slažemo se. Pošto sam ja pozdravio roditelje i to sve, sad ću da pozdravim, odnosno da čestitam Uskrs mom bratu Banetu Bojaniću, Branislavu. Baki, brate moj, volim te puno. Tebi, Bane, želim da čestitam Uskrs i naravno sutri Bojani, Aleksandri, Milici i tvojoj porodici. Prvenstveno tebi kao mom rođenom bratu. Ko ima i glavom? Ko ima i glavom kad dok priča za porodicu? Nadam se, znaš da je Uskrs i kada dođu ovi dan i onda valja da se oprosti. Ne, majke mi moram, jer mi malo... Baki, srećan Uskrs tebi i tvoje porodice, brate. Šta ti malo, iskreno sad mi interesuje. Nije majke mi ti kaže, nije života ništa, nije problem, nego ovi me smetaju mi u pozadini. Pošto je sad ovdje, znaš da Uskrs da se valja oprostiti i to nadam se da mi nisi zamirio kad sam ti razbio BMW-a. Kojeg? Kupio mu Miloš za 18. rođena BMW tvojku i ja uzim razliju ga. Pa šta smiješno? Za što smiješ ti kurac? Tebi se smiješno. Pa kako što se smiješa, brate? Pa nije smiješno razbiti čovjek u auto. E, to mi je krivo, nego mi smiješno što ti smiješno. Nadam se da se nikad nisi naljutio na svog mlađeg brata. Znam da uvijek da si uz mene kao i sada i da me kao stariji brat uvijek podržavaš i pomažeš. Ima tu još stvari, mogao bih ja da nabrojim. Ali ne bih da podelim to sam sa gledaocima, ali ti opet hvala na svemu što si uvijek uz mene i eto tebi da čestitam Uskrs zdravlja i uspeha svega i Suzani našoj i deci, naravno i tvom tastu i tašti, Draganu i baba Nadi isto, pošto sad svi ste tu zajedno i svima u Čikagu, eto neka vam je srećen Uskrs i ti njima čestite svima umjesto mene. Eto, do sljedećeg javljanja. Pa isto bi ja moja dva brata pozdravio, pogotovo ovog najmlađeg ću pozdraviti isto, on je 95. godišnji. Tu se isto to virao, glumi neku budalu po Beogradu, u nekim spotovima je.
ovaj srednji isto ću njega pozdraviti i... Duša. To je jedan momak. Zaboravio sam nešto važno. Izvoli. Pa dao mi on jednu prikolicu kad smo bili tamo. Bane. Ja sam bio u Kanadi. To se smešno. Ne smiješ sam ovo. Ne mogu ozbiti, to stvarno je tužno, to treba... smešno. I sad on je meni dao tu prikolicu, razumeš? Ti je prodao. Nisam, ukrali sam. Šta je smiješno, bro? A reci ti meni šta je smiješno ukrasti nekome nešto. Prioru. Pa zabi mi on ukrao se njemu. Ako ćete tako, ja ću otići, stvarno neću. Ne, ja ne mogu od izdržati. I onda su ovaj... Dao mi ko bratu, brate, da... Mislim, dobro, on meni to poklonio. Poklonio. Iskreno da ti budem, rekao je... Ovo, naš, ali... Ne bi ja dozvolio da on meni... Ja bi se... Odužio, kapiraš. I kad sam ja otišao, on kaže, teo je tu prikolicu nazad. Ja tačno razumem, u ovoj situaciji sam ja Bane, ti si ovaj moj mlađi brat. Sve te razumijem, skroz. I onda se ljudi ukrali tamo, misli, stvarno su ukrali prikolicu. A nije to, razumeš, moja greška. Nisi ti lopo. Pa to ja kažem, nije on ukrao, što se smije. Nadam se da se ne ljutiš i za tu prikolicu. A nije znao za to? Kako nije znao, mi ništa ne krijemo, mislim, samo eto sad, pošto... Dobro, da kažeš. Sad se... Vidi, meni sad on, prosto to sad ne šalim se. Toliko mi se stvari iz detinjstva vraća kad sam zatvorio to, ja bi sad mnogo pričan sejan sad. Meni pričaš konstantno neke priče. Ali eto sad mi je došlo, pošto je taj praznik, je praštanje, sve pa ako eto može da... Ste se igrali mama i tate kad ste bili mali. Ne, neće pozdrati. Ne ozmio ti kažem. Evo, to sam hteo, ima još nekih, znaš, ali ne bi sad da iznosim. Ja bi, ja volim još tvoje priče. Možda su oni našli ljudi tamo sad, ali nema veze. Ja se sećam tu komšinci, igramo se mamu i tata. Možda nastaviš se obraćati. Ja pozdrav takođe ovo mog Borisa, on mi trenutno vodi Instagram. On isto tako, ja ostavim neki dinar majci, on to iskoristi uvijek. Šta će kukao da li radi, bere malinu? Čovek, sam ispričao ti da imao jednu djevojku u životu. U životu sa 16. Mislim, nije ni sad, nije uopšte za... Mi smijeti se. Meni to malo bude i žao. Pati i dalje za njom 20 godina, tačno. On je imao 16, ona 13 godina. Ne, nisi ljudi sa zajedno, ja sam stvarno majkim, sve smo se ispričali. Ja se ne smijem vašim stvarima koje pričate o vašoj porodici i nema potrebu se smijeti. Hvala ti, Borise, što vodiš moj Instagram profil. Ti si moj brat mlađi. Nikad neću zaboraviti kad sam te tukao ko mlađi. A i ti si mene, Bogom, iskreno ti kažem, posle kad si ostao vojačo. I eto, volim te puno, nedostaješ mi. Čuvaj te, majku i ćala. Tetku moju ću isto pozdraviti i nastavit ću dalje. Da, sad ja isto imam brata. Ovom prilikom čestitam uskrs mom bratu Nemanji i njegovoj ženi Ivani i naravno Relji i devojčici. To je možda najlepša vest koju sam za svoj rođendan saznao. Kako bih rekao, hvala ti Nemanja na svemu i što brineš sada i o mami i tati dok ja nisam tu. Nema smenja, ono reći. Ano, ja ću otići sad. Ne smenja, alo. I ti si mene tuko kad sam bio mali. Ja se kunem u svoj život da sve što pričam istina. Isti, ja da mogu umro, isto kunem. Ja isto ovo sapnu u bode, majke mi sve istina. Jeste se tukli kad ste bili mali? Kako ne otvaram? Smo se lomili svaki dan. Jednom prilikom sam mu napravio ovde na čelo. Nećemo opravljati nasilju kad smo bili mali. 9 godina sam imao za njega. Ja sam jednom povodio pračkom. Ajde, vau, isto. Ajde, Nemanja. Nećemo tučama kad smo bili mali. Nećemo. Kad sam mojačo nije više smeo se mi sam. To je pojenta svega. Kad je vidio da sam mu to tamo. Hvala na svemu. Čuvaj ih. Vidimo se uskoro. Volimo se puno sve. Neću dužiti. Ja sam pozdravio roditelje brata, idemo sad moju suprugu Dušicu, Sada Bojanić. Ako imaš i dalje. Ako imam i dalje. Ko nije vidjela nešto ovde. Buvač njino. Devojačko, da. Pozdrav za Dušicu. Pozdrav za moju Dušicu, za moju suprugu. Neka ti je srećan Uskrs. Isto si živa i zdrava. A šta ti kažem, Dušice,
sve znaš, sve što bih rekao. Jako mi se... A ne mogu, druži, znači sam ovdje. Odmah da ti kažem, nećeš me dekoncentrisati na sve. Lepo i da kažem, ajde, ne ružno što se desilo, znaš da je to život i hvala ti što si uvijek uz mene. Kakav god ja bio, eto, podarili si mi nešto najlepše što čovjek može da doživi u životu. To su tri mala anđela, Miloša, Anđelinu i Marka. Ljubi decu, čuvaj ih i čestitaću ti, naravno, kada izađem i sve ću ti, što kaže, nadomestiti. Se tako kaže, nadomestiti. Nadomestiti to od noći na provedene. Da, to sam i mislio odmah ti kažem. I tebi isto, ja bih sad možda i izneo neke stvari da mi oprostiš, pošto su, znaš, za Uskrs, valja se oprostiti i to. Ali da znaš da i ja tebi opraštam. Eto. Pa što si me pustila ovdje? Pa, tome ćemo pričati kad izađem, ali... Nije sve znaš. Tebe sam svim srcem i iz recu i iz vlast sam ovdje i ušao, to vrlo dobro znaš i... Nemoj zameriti, znaš da je ovo show i da ja jesam takav kakav sam, sa šta... Ja znam da ću imati crni sto kad izađem. Da ću morati mnogo pitanja da odgovaram. Ali... Ne bežim, to sam što sam, ali eto... Bolje reci. Nek ti je srećan Uskrs tebi i deci, a poslije ću njeni familiju da reći. Da, da. Ja ću mojoj tetki Dušanki i njenoj porodici. Isto to je tetka koju najviše volim, koja mi je pomogla mnogo puta u životu. Koja me je vadila mnogo puta iz govana. Kad sam bio, eto, to mlađi, plaćala mi je pripreme po 8 puta. Za mjesec dana uvijek kažem treba još nešto. A sve ode u 8.29. Kod ruki ja. Kukavica nije više mogla da izdrži, digla ruke nekih cijelih pola godine i opet je popustila. Stvarno, tetku volim najviše. Tetka, srećan Uskrs tebi i mojem bratu i sestri i njihovoj djeci. Puno mi nedostaju, iskreno ti kažem, to su isto male dvije. Jedna živi u Kanadi, iskreno. To si mi rekao. Da, to sam ti rekao. Katalina se zove, druga Sofija, one isto vole Krunu baš dosta. Tako da, tetka moja draga, volim te puno, nedostaješ mi. Eto, čutam neke bermude kad bi mogla i neki šorc. Nećemo naručiti. Nema naručiti. Ima, ima. A ima? Ima, šutra treba. Jedino što mi treba, to su bermude i šorc, ali to bi baš trebalo noćas da se ode ili ujutro, ako već nije neko uzeo. I neki set za dole pedikir, da znaš, tako da vas volim puno i do daljnjeg učenja nastavit ćemo. Bravo, ja bih također pozdravio dve tetke, to je, tačnije dve keke, treba život ih zovem keka, keka Sandra i keka Olja, prođu kronitelj keka Sandra i njene porodice Trajilov, pozdrav za Peđu i za braću Luku i Aleksu, volim vas Burazer. Također, želim vam sve najbolje i najljepše. Potom, keka Olja, pozdrav za tebe, za Koleta, za moje burazere Borisa i Uroša, blizance i za Dekija. Isto, želim vam sve najbolje i da lepo provedete ovaj praznik. Ljubim vas, burazere. Eto, ja da pozdravim moju taštu, Milicu Buvač, u dalekom Vinzuru. Gdje živi on? U Vinzuru, u Kanadi živi. Koliko na vojima? Pa je ebelnika. Ne znam sa tačno 60-ak. Dobro. Slagat ću te. Jesi dobar s taštom, jesi? Iskreno da ti kažem. Evo, 14 godina smo Dušica, ja u braku, nikada nijednu ružnu reč, ništa, čak šta više kad sam otišao tamo. Šta god je trebalo meni Dušica, mislim, nismo mi tražili. Da, ne daj Bož. Šta god... Šta god je trebalo, ona je žena, pokojni tast je umro pre jednog godina i po dana, Ratko. Da, a ona tamo je sa... Kažem, brat, tako se kaže, pa Bog da mu dušu prosti. Bog da mu dušu prosti, tako je. Čekam, završim. I pozvam taštu i Sanelu i Vuka i Danijelu, to su još Dušicine dvije sestre i brat, da. I njihove porodice, neka je njima srećan Uskrs. I kad sam već
na tom kontinentu. Pozdravit ću porodicu Šekarić, porodicu Joksić, porodicu Vuletić, Pantić, pozdravit ću Babića. I sve tamo moje Dalmatince, pošto žena mi je Dalmatinka, to sam vam već rekla. Da, yes, možda nisam, yes, da. Yes, da, yes, da. Yes. Ona, to su moji Dalmatinci i yes. Veliki pozdrav za njih. I ove Dalmatince u Kninu, babu i dedu, Dušici, njima isto. Da se srećan Uskrs. Da. Ne, Dalmatinci. Čisto krani. Tako da, eto, srećan vam Uskrs, da ste živi i zdravi, pa do sljedećeg javljenja. Da. Pa ja ću moju taštu isto pozdraviti, malo pre nisam dovršio kakva je to žena. Jedna od najboljih, sad vidim tu Marinković kad se svađa sa svojom taštom, meni iskreno ti kažem ja neprijatno. Ja sam nikad nisam posadio. Ja sam s mojom posadio, ali to je nešto onako baš bez veze i oprostimo jedno drugo modna. Za sve je bila žena u pravu. Iskreno znam da me tašta gotivi, koliko me i ne voli, toliko me i voli. Ona me jedina i prati. Gleda. Najiskrenije da ti kažem, jedina me gleda. Jer je zabranjeno, ne gledaju u kući reality, to je se ovdje u Beogradu u Kruna i Jena, ona gleda dolje. Da. Možda nekad pusti je Kruni krijućiju da ne vidi Jena da je pustila. Da, srećen Uskrs, tašta Ljiljo. Pravo da ti kažem, ti si jedna od najboljih tašti, da oprostiš, nemoj da se ljutiš, ali ja isto mislim da je moja tašta najbolja. Ja, iskrenije, sve što pričam. Oprosti na sve što sam uradio, mislim da bi bilo lepo da se to, znam da bi ti voljela da mi to rešimo. Eto, ovom prilikom, ako mogu izvinjati, te prekidnem, eto, zamolim taštu, pošto ipak, pošto si ovaj... Šta da zamoliš? Zamolim taštu i, naravno, pričat ćemo još o tome da ona, eto, kaže neku lepu riječ što se tiče ovoga, da se ti tišvra, razumeš, da, ako može se vratiš svoje ženi. Potvrdno samo da bude. A ona kao majka, razumeš, njena, da čisto kaže svoje. Da, bi reći. Ona je za to sigurno. Ovi pute mi dao reč da nikad više ne bi napravio nijedno sranje. Nikada više. Ja ti verujem što je najgore svega. Znači, do kraja. Vidi ovo kao ja ti verujem što je najgore. Kako je ovo kvara. Ne možeš majke mi, stani tamo, nemoj da ulaziš u šah. Kako hoćeš, brate, nemoj to da radiš, brate. Ko bolje zna ko ne ja? Ovo su životne stvari. Pa, ali ko zna bolje, po cijel dan pričaš o tome. Ok, dam da pričam, ali ja to nemoj da se smiješi. Moja reč možda nema tu težinu da ja kažem, misli će vidi govi mali šta priča. Nikad više ne bi tašto moja napravio nijedno sranje, ako možeš radi nešto god. Eto, sutra Uskrs, sutra ću doći ovdje i pomolit ću se Bogu za tvoje zdravlje i za svih nas. Ajde, dečko. Srećem ti Uskrs, volim te puno i nedostaješ. Sorry, ja bih sada da pozdravim